Opština Stara Pazova, odnosno Savet za bezbednost saobraćaja, uz podršku policijske stanice, Doma zdravlja i Kancelarije za mlade, organizovao je edukativnu manifestaciju pod nazivom "I bicikli je bezbedan ako poštuješ pravila". Na trgu doktora Zorana Đinđića za decu osnovnoškolskog uzrasta održan je javni čas o bezbednosti u saobraćaju, kojem su prisustvovali učenici staropazovačkih osnovnih škola, a u praktičnom delu je skrenuta pažnja na najčešće greške koje prave biciklisti ili vozači automobila, čime se ugrožava bezbednost u saobraćaju. Cilj nam je dakle da promovišemo jedan novi vid prevoza, jer naša opština je mlada opština, jer razvijamo projekte koji se odnose na biciklističke staze i cilj nam je dakle da ubedimo ljude na značaj, koliko značaj da ne upravljaju biciklizmom. Dakle, pored onog aspekta zdravstvenog, tu je aspekt vezan za bezbednost saobraćaja. Ideja nam je da razvijemo svest kod svih da nije poenta da se voze automobilom, nego naprotiv, da upravljaju biciklom, jer to je najzdraviji vid i ceo svet forsira razvoj biciklizma. Imamo dosta komunikacije sa Evropskom bicikličkom federacijom, dakle ideja nam je da radimo u budućnosti ovakve projekte, ali bez podrške naših građana zaista ne možemo ništa ostvariti. Pa tako ja ovim putem se zahvaljujem što se odazvali i trudit ćemo se u budućem periodu da u saradnji sa opštinskom upravom zaista radimo više ovih akcija kako bi zaista podigli nivo bezbednosti naše opštine. U okviru ove manifestacije u podne je u gradskom parku održana trka na 100 metara za osobe sa invaliditetom, u kojoj su učestvovali članovi Društva za afirmaciju invalida Feniks, Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem i učenici ŠOSO Anton Skala, a najuspešnijim takmičarima uručene su medalje i pehari. Uključivanje osoba sa invaliditetom u ovu akciju prvi put je, to se zna i uopšte je ovde kod nas. Mislim da će još više osobe koje nisu osobe sa invaliditetom obratiti pažnju kada voze svoja kola, automobile, bicikle, svakako da će gledati i na nas koji prelazimo ulicu, koji vozimo ulicom, i sama naša obučenost koja bi trebalo da bude, a mi smo svi zaista obučeni da rukovodimo svojim vozilom, jer ulazimo u javni saobraćaj, nosimo bezbednosne one prsluke, odnosno kao i svaki vozač, da bi nas primetili ako smo u večernjim satima na ulicama našeg grada. Našem sugrađaninu Vladimiru Birešu, aktuelnom prvaku sveta u vožnji bicikla unazad, ovaj dvotočkaš je glavno i omiljeno prevozno sredstvo. U 6. razredu osnovne škole sam počeo bicikl da vozim i onda sam nekako vidio da mi i to ide i prijavio sam se onako malo za neobičnu disciplinu vožnje bicikla unazad i tu sam postavio svetski rekord u vožnji bicikla unazad, znači s teniskom lopticom. Znači ova prava teniska, ne mala, nego teniska loptica, i tu sam na Adi Cigali postavio svetski rekord, znači za Guinnessa. To je bilo još davno, 88. Svi učenici su dobili na poklon priručnik za sigurnu i bezbednu vožnju i reflektujuće prsluke.